Džamat. Koliko žali. Nismo ovdje nikad bili, ali? A, ovo je Stanić rijeka. A Lukavica rijeka, Senina rijeka, Stanić rijeka. Ćemo ovdje rastati, a? 15 Salam. Možeš li u Rikverc, evo gore u nas dvorište, tako se. Ne mogu ovdje. Pa možeš i ovdje, ali možeš gore mi smo ostali nešto u Rikverc, možeš i ovdje. Ima nešto knjigica malo ako bi... Šta kažeš? Ima nešto knjigica malo u Gepek pa da ono ako bi šta bilo. Ma je. Ovo je super, zaboravim otac sam pisao za knjige, ali sam htio uzeti. Ja. Zajde, još moći izaći. To izaći odavde. Ajde. Navikao se. Mi smo dvorište, ostali gore. Ma ja, bar nema ti knjiga da je nemo sam. Ne izlaze ovdje. Jes, samo ti Gepek. Ništa, lijepo. Salam alejkum. Nabrdo ne svako džamija. Malo smo cijeplju sana tam di. Ima dole. Di dole. Evo ispisa džamije. Evo stigli smo. Stanić. Zanimljivo ovo. Evo malo prije ezana ovdje u Stanić Rijeci. Nismo nikad bili kao što smo već rekli. Večeras je samo predavanje bez nekog posebnog programa. Evo, malo fino solidno auto. Vjerujem da će biti i džamija ispunjena. Lijepo dvorište, sviđam se što je sve ovako zategnuto, pedantno, sređeno. Ova staza, trava. I tamo da je friško, pokošeno. Ima i drveće lijepog. Fino ovo sa ciglom urađeno. Dekoracija. Zaključio sam auto. Džamija Almirija. 8, zor ima ovo oko 800, drugi ne izgleda. Popravka 50, aha, 2004 rekonstrukcija. Ne izgleda staro kad se gleda ovamo s polja. Vjerojatno je fasada rađena tako da je to promijenilo taj izgled. Hajr Česma, Sinanović, Edin, 86. 16. Oko mi samo suzi, a srce tuguje, a mi nećemo ništa reći čime nije zadovoljan naš gospodar. Uistinu smo mi, sine, zbog rastanka s tobom tužni. Zanimljivo ovo. Oko mi samo suzi, srce tuguje, nećemo ništa reći čime nije zadovoljan. Jedan od jačih natpisa koji sam pročitao na spomen obilježjima. Ovo, ne znam sa kaseti ili pravi. Mašallah. Poginuli borci, šehidi Stanić Rijeke. Ja ovdje čujem da je entitetska linija blizu. I vjerujem da ovim ljudima ovdje u ovom mjestu nije. Jednostavno kad se priča o tim nekim odvojeno podjelama, secesijama, recesijama i sličnim stvarima. Nego li nama u Zenci, Sarajevo i slično. Allahu akbar, Allahu akbar. Evo ti je mikrofon. Allahu akbar, Allahu. Aman je bio salava sa kasete, ali jako lijepo uči Efendija. Samo što grči nešto. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين صدق الله العظيم. Uvaženi Hafiz Efendija, Husein Efendija Čajlaković, ramazansko, da tako kažem, vrijeme, vakat,
nakon 14 mjeseci, kao što znate, mog bolovanja. Završio je Gazi Husrev-Begovu medresu 1983. godine da bi autor je mnogih izdanja, knjiga, čija tematika naravno islam. Eto, toliko od mene, ja ne bih više duljio. Hvala vam još jednom što ste izdvojili svoje vrijeme i došli i dobro došli u naš džemat. Budem nakon nedjelje. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Džematul musliminin, salamun alaikum. Merhaba, iakšum hayrullah. Ovo je najkraće. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Moram ga neko ponoviti. Znači, spomeniš Allaha, zahvališ Allahu i doneseš salavat i selam na Muhammed alaih salama. Salavat i selam. Znate da ima to dvoje razlika. Nisto salamit pejgambera i salavatit. Kad salavataš, to se blagosiva. A selamiš, upućiš mu spas. Jeste sad razumeli? I kad kažeš alejhi selam, neka je na njega samo selam. A kad kažeš alejhi salatu, veselam, onda i blagoslov i selam. Jel vam jasno? Moram neko ponoviti. Tu mi naletilo to odmah u početku, da evo i zahvalim se Efendiji. Ja sam u penziji, ja sad malo moram drugačije pričat. Ja sam sad džematlija. Niš nema više hođa. I ne volim ni hodati. Ohladilo mi sve. Nema se čemu nadati, vidio sam smrt. Da ću uzbrdo poletiti. I to je život, tako nas Allah podučava. Vidimo i drvo, mlado, pa srednje, pa na kraju po njemu sve pobijeli. Se vidjelo drvo kad ono prošara? Nema, staro. I hajvanče, vidjeli se naš. Ono srednje doba je doba mladosti kad treba iskoristiti. Ima ona izreka stara, klanjaj brate dok si mlad, jer je starost veliki smrad. Nećeš imat poslije kad. Slušaj, bolan Avdija, bila jedna kasida, klanjaj brate dok si mlad. Jer kad čovjek ostari, njemu je mrsko i klanjati. Ja sam mislio, kad jedan meni rekao, kaže, ja sam bio pobožnik kad sam bio mlad, rekao, gdje je tu? Kad ti ostariš, u tebe kosti bole nogama, ne moraš ti klanjati s apetitom. Pa ne vjerujem, boli sve. Ne moraš ni sagjet kako treba, moraš upast kad strmo kreneš. Ali ovo mi se svidjelo kad je jedan pitao jednog alima, šta kad ja klanjam, a mrsko mi? Ja sam ustao da Bog sačuva tu ni na što nije nalika. Znaš kad klanjaš pa ti mrsko, pa to smlatiš nako samo. Šta ima kad otvod namaza? Znaš samo je rekao šej, to ti je najiskreniji namaz. Bolji nego ono kad si horan. Jeste razumili? Jer ti da ne moraš klanjati, ne bi ni pošto klanjao. Ja sam negdje pitao, rekao, ko ovdje voli klanjati? Ne znam, jedan digo ruku, mi čini bio dobro u mozgu. Kad bi sad bilo rečeno, eto ljudi, ne morate više klanjati. Šta vi mislite, ko bi klanjao? Ali ako klanjamo i zato što moramo, to je znak da se mi Boga bojimo. Jeste razumili ovo? Onaj ko posti, nek je ne znam kakav, ima o njemu vjeri. Tamanj kad ne bi klanjao. Jer me razumijete? Nije isto kad ti doktor rekne sutra ne smiješ ništa jesti pred operaciju. Ti tada slušaš doktora, jeste razumili? A onaj ko posti i ne klanja, i baraba, i voli žene, i laže, i sve, a posti, sve će se vagati. Allah je pravedan sudija. Nećemo mi vagati jedni drugima, mi bi vagali po svom čifu. Ali Božja vaga nije ko naša. Ali Allah prevedan. Znači neće niko, kaže poslanik, toliko će se sve vagat, da je na Mirađu kad je bio vidio ko je iz džamije trun, sad ga se iznio. A on je kaže neki onaj što čisti, onaj plaća, neko on čisti. Onda ti zbog sebe digni taj trun i to će se vagat. Pa i onako bude postio, on bi se mogao na put dana najti da niko ne vidi i da viće da posti. Ali nije to pojenta. Ja sam razmišljao, poslije pa se vratno na ovo što su oni večeras učili, što kraće, što se duže priča, sve se manje zapamti. Danas sam mislio o postu. Post nije nikakva radnja. Kad vi treba definisati šta je post.
Kad klanjaš, imaš abdest, pa se ustaneš, pa se sagmiš ruke, pa sežda, posu. Kad daješ zekat, pare brojiš. Kad odeš na hađ, to su obaveze. Dijeliš sadaku, odeš čovjeku pomoć, sve su to radnje. A kad postiš, šta radiš? Ništa. Pa ne ništa, nema radnje, nema nikakve radnje. I šta, moraš ti klanjat i subhanat, ići na posao, vozit se, sve moraš raditi kad postiš. Ali šta je post? Znaš šta je rekao Pejgamber? Samo džunne. Post je čuvanje. Ništa više. Samo se čuvaš da ne bi bez veze se vode napiju. Jedan je tako pitao jednog šeha, kaže, ja zaboravio oko podne na ruču. I kad me napade, kad ja postim, pa dobro, haj kaže, Allah te nahranio, a zaboravio, kad zaboraviš, nema problema. Ali kaže, opet tamo kod Indije ponovo, najio se i zaboravio. Kaže, znaš šta je? I kaže, nemaš čaj, ti si budala, ti ne trebaš nikako postiti. Jer kako ćeš 2 put ručati, tada ne znaš da postiš. On nije dobro u mozgu, on treba pod visak ići na vinklo, da se vidi je li on normalan. I post je dokaz da se mi Boga bojimo. I tu nema šetanluka. Svašta se moramo šetaniti. Večeras mora neko doći, hajde još koga vidi ovo ono. Ali kad postiš, znači ništa ne radiš, ne mora niko zna da postiš. I kad znaju i ne znaju, samo Bog zna da li ti postiš. I sad ovdje, ko mora se zaklet da ja mogu kada vi svi abdest imate? Jel u redu? Ko jedan kad je doletio u džamiju, mladić, znaš ti to Šimca? U Feradiju, ja sam slušao s tu. Iza trke klanjoj, fino on učio, a nije imao se kada abdest, aj kare šta ima veze, ko mladost. Fino on sklanjamo, jedan djedo tu bio ošvecuo ga, kada je mamak dobro si klanjao, sam da si imao abdest. A kako je saznao da ima abdest, šta mislite? Šej Ibrišević, rahmetullah, im priča Sale Ibrišević, okean znanja, rahmetullah. Kaže, jedan hođa, ne mere, ide 13-14 puta polaže ispit gore na fakultetu. Ja idem baš čaršijom zamišljenim, sretne njega. I posalami ga i rekne mu ime. Kaže, znam što si zamišljen. No, ne pita, kaže, imaš ti problem. Ali kaže, promijeni ime, ne valja time, a ime mu Mir Sad. Razumiješ, Mir Sad. I položit ćeš. Nismo se nikad čuli vidjeli. On mene salami, govori mi ime i kaže, nemoj se brinuti, ne valja time. Promijeni ime i položit ćeš. Koje su to frekvencije da sad ulazi u moj duhovni svijet, kada niko ne zna osim Boga, a ti sad ideš i šutiš. Ko zna osim Boga, šta ti misliš? A vidiš, evo te ljudi pogode i šta misliš. I što ti kad nešto zanijetiš, nikom ti ne govoriš ništa. I što ti dođe druga misla, nemoj to de ovu. Ko to tebe dribla? Jel? Šta je ono bilo sinoć, ono, kako je Seljubac rekao, kada su ovdje u Tuzlanskoj medresi, ona je zvižđo, a u mene otac bi reci, ne babi, naletnaće. Kad zvižđiš, biva šeitane sazivaš, razumiješ? Ali on je zvižđo, ovaj vam učio u zbilu. Kaže, šta tu radi? Kaže, driblamo šeitana. Ovaj ga zove, ovaj ga goni. Tako sam čuo sinoć. Ja. Jer kažu, zvizga je šeitanska. Jedna meni kad došla na ruku, kad je iz nje pošla zvižat, da Bog sačuva, rekao, džeš meni ovdje, ja tek počeo, nisam malo još malo savršavao. Jel to i on mene razumije? Ja sam smije. Vidiš, košno dijete me razumije. To su te frekvencije. To su te frekvencije. To je to. Mi smo više duhovna stvorenja. Ali u kaburu, kad se umre, je duhovni život. A na sudnjem danu će biti druge kože, druga tijela. I najjača opcija je duša i tijela. Ovo je slaba opcija, tijelo je naše slabašno. A mi smo duhovni, kao i džini, šeitan i meleki. Samo smo onako vezani za ovo tijelo, a mi smo prostrani. Kako mora kroz zid? Pa kad mora se baca što ne mogu je vjernik. Kako ona prođe kroz zid? I zaključana vrata. Nemoj da vas duboko otići, da nas vratim na ajet večeras. Što smo slušali,
Vi ko je zanitio postićaj, bez obzira šta je večeras pričao. Ko neće sutra na sabat doći, neće kad ja do ponoći vađu, jel tako? Ali vi večeras koji ste došli, vi ste se ipak, nekad morali sebi kazati, hajde u džamiju. Ne merete onako doći, mi smo jednom tako našli, mi na sabah, kad gori se nešto čuje hrči. A Allah, kad gori on je se napio kod zemlja, šta ti ovdje? Kaže, morao sam. Došao u džamiju, pa sam iće morao sam. Donijeli ga naletnjaci, tobe, tako, u džamiju. On je nakon nabahao na džamiju. Vi ste ciljano večeras došli na akšem da poslušate govor, je tako? I onda se nadate nagradi. Ne morate vi pitati, je li to u ime Boga? Jer vi niste slučajno potrefili ovu džamiju. Vi ste ciljano došli večeras. I tako da budete svjesni kad nešto ciljano radiš, da znaš da je to to. I kad postiš, znaš da postiš. Jedino, kaže jedan, ko onako posti, onako će i dobiti. Ali dobit će što dobije. Kaže, jedna žena Šemsa, učim ja joj tako, vi, napolje. Kaže, znamo mi tebe Hafize. Pa šta rekao ako me znate? Iz nje govore džinice. Ali ćete oni kasnije, kaže, mi klanjamo. Pa šta rekao ako klanjate? Vi postite, znam ja. Be jes, kaže, ali mi to onako. Allah mi ovako govori iz nje. Kaže, mi to onako. Pa znam da je onako. I on kaže, ona posti, ona klanja. Pa ne klanja, ima nafice su klanjali za pingamberom. A najgora stvorenja, gori od kafira. Prema tome nije to ništa iznenađujuće. A sudi svega ima. Eto, sad smo zaključili večeras da je post čuvanje. I to je jedini ibadet koji samo Allah zna. Ima još i abdest. Kad ti abdestiš, ko zna da imaš abdest? Jeste razumjeli? To je skriveno. I zato je on kod Allaha posebno priznat, zato što tu nema šeitanluka. Ne mereš se šeitanit kad postiš. Onaj lopov banda, vođa bandi, zaustavio on je da ih pljačka, pa mu on nešto dade da pojede da ga manje opljačka. Kao vi sad security. Kaže, neću ja postim. Kaže, vođa bandi, kad ti postiš, kad ja u ime Boga postim. A hoće mu se oteti. Kaže, dogodine ga vidio na hađu. I kogod posti, ako baš posti, počet će on i klanjati. Samo kreni od nečega. Pa je nas Allah počastio Ramazanom i namazom. Kaže, da ima išta bolje od namaza, Allah bi nama propisao. Jer to je, kaže, i meleki klanjaju. Meleki Allaha, neki sam na kijamu robuju. Nema meleka koji sve 4 radnje imaju. Samo jedna opcija. Ili su na kijamu, ili na ruku, ili na seždi. Ili su na sjedinju. Meleki zauzimaju 4 pozicije, a mi kad klanjamo sve pozicije zauzimamo. Nas je Allah počastio sa svim pozicijama meleka koji ima 1000 puta više nek insana. Otprilike sam tako računao. 1000 puta, na svaku 1000 jedan je insan. Toliko meleka ima, možda i više. A ima i 100 puta više od džina, šeitana i ljudi. I onda, ovo je jedna ljepota, ja sam razmišljao kad bi ja sebi pravio život. A mi svi sebi osmišljavamo neki svoj život. Kako bi mi sebi to isplanirali? Šta bi mi sebi naredili? Jeste razmišljali o mi? Znaš, kad kaže, valja klanjat, valja postiti, zekijat davat. Ja znam čovjeka ovdje koji je $500.000 na žene potrošio i rekao sebi dosta je. Kad je $500.000 ženama dao. Pa rekao, nisu pare bile vredi dok si ženama dao. Jer ti gledaj sam kud ti pare idu pa šliči kako si zaradio. Gledajte malo kud ti pare idu. Mora sebi neki način života napraviti. A zar ima ljepše nego ono što je nama Allah propisao? Evo, sam namaz. Ja se sad pitam, ja ne moram u džamiju ići. I ne idemo redovno. Idem ja, ali ne idem. Da budem iskren. Malo je redovni džematlija. Ja se čudim onima ljudima što je redovno na sabat dolazi. Ne fulaju skoro godično, nikako. Ima jedan hođa u nas ošao lanu penziju. Za 40 godina nikad nije sabaha ostavio. Šti čuo Šemsa? Nisam. Murad Efendija. Murad. Murad, nikad nije sabaha ostavio. Generacija moja. Jel, eto vidiš, znaš ga. I kad dođu u penziju, opet na svaki vakat idu. Eto, tako, nismo svi isti. Ali džemat, šta je dolazi u džemat? Jel farz ili sunnet? Šta, ajde mislite. Šta je dolaziti u džemat? Jel obaveza farz ili sunnet?
Ne mere fars. Da je fars, ne mogu kod kuće nikako klanjati. Uvijek mora ići u džamiju. Nego džemat je sunnet muekede, pritvrđeni sunnet. Znači imaš veću nagradu nego kod kuće. A da je naredba, što džumu ne mereš klanjati kod kuće? Bajram, recimo. Ima nešto što ne mere, teravija se mere teravija kod kuće klanjati. Ja bih vam sam savjetio, ako mognete, evo i sebi da kažem, ali valja sebi sad narediti kad ne moram, da uz Ramazan dolazite na sabah i na jaciju. Tu vam je najjača opcija. Nebitna je teravija, sabah i jacija. To je ko su nužda su ibadet. Sabah, svakako ustaješ na sehu, razvimaš se i hajmo. Sad ima i auta kom je malo dalje. Ja znam čovjeka u Čikagu, kad sam bio, malo dok sam boravio u turneji, 70 km dolazim na teraviju. Odavde do Sarajeva. Iz Zenice i Sarajeva, recimo ja. I pali auto. Eto, to bi bilo što se tiče Ramazana, ko će postići i tako. Nego da ovo, što su oni večeras učili, da ja vidim šta meni Allah poručuje, ovo od dva efendije. Mohamed je vema, ovo što je on klanio na jaci učio i što je nam Šemsu efendije poručio. Samo malo to kratko je to, da vam ne duljim. Vema Muhammedun illa Rasul. Muhammed je sam poslanik. Ako on kada umri ili bude ubijen, znači ćete se vi vratiti nazad. Allah im već objavio da će pejgamber umrti, a još nije umru. Jesmo razumijete? Sinu sam spomenuo, kako imenom hođi Raminca? Ono, šilji. Sabit. Ono što sam sinu čuo od hođe, rekao, ne želim da sam sve platio i da sam sam radi te rečenice došao da vidim tog čovjeka. Govorimo o smrti. Kad Allah kaže pejgamberu, ako on umri, znači umrće. Ja njega pitam, jel te strah, jel ti žao umrt? Ili umrijeti, jel tako? U nas se reče umrt. Ovako mi čovjek kaže, hođa, da ima halal narudžba za smrt, ja bi je prvi uplatio. Da naruči smrt odmah danas, odmah sad. Da ništa ne čekam. Pa šta rekao da ti rekao da si dobio rak? Razumiješ? I to bi, kaže, naručio. Da boli od raka. Samo da odeš s ovog svijeta. Nemam, kaže, što je bolje. Ne želim izaći. A ni ga ni strah. Eto ja rekao, nisam to čuo. Svojim ušima i očima nisam gledao ni čuo. I to hođa. Pa žali. Jedan je tako Ivo prešao na islam radi žene i biseri. Kaže, ja moram biti sam, nego ne merem bez biseri živjeti. Kaže, nije meni problem sam biti, ja ne merem bez nje. Rekao, primi islam, bit ćeš vječno sa njom. I primio islam i za 3 mjeseca umro za biseru. Od žalosti. Toliko je biseru volio, on kaže, sve za nju radim. I mene nagradio. Dobro. Ali vidi kako je se Bog Ivi smilovo da je ukopan sad među muslimane. On je ovjereno, opečačeno, nije to sam nakon primio islam. Pred glavnim mamom, predavnom tako, skrovzno. Pa onda kaže, neće ni jedna duša umrijeti osim illa kitaben mueđela. Šta je eđel? Mueđel. Šta je eđel? Rok. Znači svaki ima svoj rok. Čim se dijete rodi i majku čunoj utrobi se zametni. Koji dan se, kad mu melek udahne dušu, ko zna? 120. dan. Zato tada je abortus zabranjen. To je 4 mjeseca, jel? I šta mu propiše? Između ostalog, nafaka se već odredi u majčin utrobi. Mi se zdrobi smo oko nafake. Daj dijete, tam ga, vam ga, guraj ga, na silu, samo ko bege da ima para. A već mu to Allah propisao u majčin utrobi. Profesija. S čim se bavite? Pa ne mere dijete biti svirač ako ga nije Bog projektovo za to. Ti njega šalji na sekcije ili tamo za loptu, ne zna na šta lopti, a ono samo doj ga tamo. Doj ga pošalj do klanja da nauči Fatihu. Pa što god bude. Ne do se, ja ne znam kako smo glupi toliko za ovu djecu, pa ti vidiš te sklonosti, ti sad reci nekom djete bude lopov, nije on za lopov rođen, to je djete stidno, strašljivo. I kad neko meni dođe strame, kad ja klanjam, ma kad bi na seđi svu noć bila ti šumr strašljiva. Ko je strašljiv, nema veze da on klanju, ne klanju. Ti klanjaš što ti Bog naredio. A strah nosiš sa sobom od rođenja, jer ti to Allah propisao. I bolje rekao da si strašljiv nego si budala. Znači, rok, život, smrt. I kad taj rok istekne, isto artikl, čim rok istekne, kvari se, jel tako?
Naše matične ćelije kad otkažu, ne više veze šta jedeš, kad te ovako pitali, nosali, rok istekao. I valja biti svjestan tog roka. I biti ubijeđen, sad nekom puca, neko gađa. Kad je jedan ima tako u ratu, 95. je polupu alkohol, ono, znaš kako u ratu bilo 95. Džihad i ono sve. Ali bio odvažan. Samo došao i sve im ovako razbacio, ono, ne flaše ono što spili. Negdje on se, ono, klinčili. A ovo uzme pištolj i ispuca u zrak. A on se okrene prema mnom, puca, kaže, ume. To pucaš u zrak. Šta sad? To su ti hrabri. Moj otac se gonio čovjeka s nožem, on pušku imao na ramenu. Mali crku bježeć. A on nožem ga goni. Šta ti puška kad ne smiješ pucati? Ja vam pričam životne stvari ovo. I ja sam se više put uvjerio. Ja imam sad 14 šarafa, to je sve poliki šarafi. Ovdje, odavde do gore. Jednom 12, pa pukla ploča, pa ponovo. Gdje je mene balvan udario da sam ostao živ, da je balvan pukao, nogu probio i on sebi, ja nemam pojma kad me udario. Tolika brzina. Samo što sam vidio, dok sam vidio, nisam čuo da me udario. I nogu mi slomio, da je me god, samo 10 centi gore, svega bi me zdrobio, ali još trebalo da živim. Jeste razumili? I mi smo svjesni toga, ali ne moramo srcu kazati, kaže što me se sad ovo desi, eto gotovo. Nama je draga sudbina, kada vidi sudbina kad je fino, kada vidi što mi se ovo desi danas dobro, kako sve ispade fino. Ali kad je ružno, nije nam baš, ne vi ćemo vidjeti sudbini, jel da? Jer o sudbini pričaju najviše oni koji pati. I o sreći pričaju nesrećni. I o bogatstvu priča sirotinja. I na drugom mjestu je učio Huvallahu lezi. Ovo je jako ašere, Huvallahu lezi. To su zadnja 3 ajete sure Hašr. Kad je Pejgamber učio to na mimberu, vidjeli su ashabi, mimber se tresi, jer tu se Božja imena spominju. Kada Allah spominje, Huvallahu lezi la ilaha illahu. Allah je, nema Boga osim njega. Alimul gajbi ve šehade. Allah zna i vidljivo i nevidljivo. Allah je, zamislite ovo, i vidljiv i nevidljiv. Kako bi mogao sad shvatiti da je Bog i vidljiv i nevidljiv? Da bude istovremeno. Po čemu mi vidite da Bog djeluje? Pa vidite u noć se smrka. More li neko sad od ovih moćnika, što kaže imaju satelite, dronove, hajde nek zaustavi da se ne smrkni. Napravi dan. Evo nek se svane kad oni kažu. Hajde nek neko zaustavi svoje misli. Evo da idemo još niže dole, evo na nas. Da sad kažeš ti sebi, ja neću ništa misliti. I kad klanjaš ko biva haš, ti da ništa ne misliš, pa kako ćeš ništa ne misliti? To je nemoguće. Jednom u vojsku tamo raspravili pa Deriš Fendera, to je Moderis, pitali se da li mora čovjek da ništa ne misli. Gdje će ništa ne misliti? Kad si misleće stvorenje, hajvan ne misli. Kad ideš u nekim mazlom, izlazi njim u dobrom mozgu, eto kada pitate njega, kaže Deriš Fender, kaže njemu, jesi ti išta na jaci misli, kaže nisam ništa. Pa nije čovjek normalan. I kad je pitao jedan, došao tražiti magarca u džamiju, izgubio. I ovaj šejh vajzi, i na kraju šejh pita, ima li ovdje neko da nije nikad zaljubljen bio? Meni kaže jedna takva osoba nešto, da je nemoguće da je muškarac mora osvojiti. Znači ona tako misli. Eto, ona je ubijeđena u to. Ne bi o tome. To je samo mišljenje. Ali ovaj šejh pitao, ima li neko da nije nikad zaljubljen, ništa nije volio, da mu ništa ne, da živi onako. Kaže, jedan imam ja. Onda rekne, di je onaj što magarca tražio? Kaže, evo ti magarac, vodi ga, ne treba ti veći od njega. Nije čovjek nikad se zaljubio, ni u što. Ne treba veći magarac. Jer magarca kad zovu svadbu, zna se šta ga čeka, da ga natovare. Kad ne zovu ga da on uživa, nego da ga natovare. Je li ovo radinska? Ima li ona obična voda? Ima kisela. Neću kisela, hoću obična. Suši mi se usta. Evo sad ćemo nasuti čašu. Kad mene vidite, tješite se. Ja pijem 15 tableta dnevno. I alhamdulillah, nisam puno bolestan. Sad ste mi ovo poremetili, evo ja ću onako pričati dok vi vodilite. Čim se nešto spojde dijeliti, odmah je frka. Mi smo u zlu, svi ćemo se složiti kad nas napanu. Jel dođe podjela neka?
Gotovo je, odmah se posvađamo. Da vam nešto reknem, evo, držim u čašu. Slušajte me. Držiš, sad samo rekneš bismillah i ova voda više nije ista voda. Samo bismillah. Još ako fatihu proučiš, to je lijek i za tijelo i za dušu. Ali ne da se ni meni. A ne košta, to je 7-10 sekundi. Ili samo bismillah. Mi samo jedemo sa bismilom neki, ne svi. A vodu, kavu, šerbe, sok, svi bez bismile pijemo, čak i lijevom, jel tako? A što nam se ne daje da sad rekne bismillah i vode se napiješ? Alhamdulillah. A kad bi se navikli, išlo bi. I onda bi sam sebe liječio. Čak kaže Arif Oruč, možda jači učač Rukije u Bosni. Ste čuli za Arifa Oruča? Niste? Blizu ovdje, Tuzla. On je sila. On sam kad se pomoli, ovo drte. On kaže, zato kad učiš kule auzu bi rabil fel, kao eksperimenti ćemo, kaže imaš svoju pljuvaku kao da se vodi se, kao da učiš samom sebi, učiš, se izbila, kul auzu bi rabil felak min šarri ma halak, va min šarri gasikin idha vaqab. Prošli to, jer to je već naučena pljuvaka, ako šta bude ima da povraćaš. Jeste me razumili? Testirajte se večeras. Da odmah sad odam ko kome treba, dok smo tu. Bismillah. Stičem se čutu. Probaj. Jer naša pljuvaka je vrsta tečnosti. I ti kad učiš tvoj jezik, zikri Allah i ta pljuvačka je naučena. Jeste sad ovo razumeli? Što se rukama tarujemo po licu? Pa ovo su naučene ruke. Što ne treba vodu abdesnu previše prolivati? Što? Zašto? Pa to je naučena voda. Ja sam vidio hođu Šefika Beganovića, kod njega bio u kući. On je, gdje se abdesti, proveo kanalizaciju od te česme u Bašću, nije u kanalizaciju. Da abdestna voda ide na Bašću, neće biti puno. Šta je to vode, ste razumeli? Moj Hasan Bićević, jedan džematlija koji je bio uzor poštenja i čvrstine, on bi se na sudoperu u leganja abdestio. I onda iz leganja pluhne u Bašću. Nije tio da voda ide u kanalizaciju, naučena voda. To je sitnica, ali eto i ljudi i to gledaju. Kad je ovaj jedan vabio devu ili konja na praznu torbicu, ti od njega hadis da nauči. Čuo da on zna neki hadis. Šta to, kaže, imaš li zobi u torbici? Kaže, nema. Kaže, neće od tebe ne uzmati. Pa ti hajvanu lažeš, onda ćeš i ljudima lagati. Ti nisi povjerljiv. Jer vabi konja, a nema ništa u torbi. Čak kaže Pengamber, kad mati rekne djetetu, hodi da ti nešto dadnem. Ako nema ništa, laže. Kaže, to je moje dijete. Ma ti lažeš, ko te pita čije dijete? Jer ti si slagala. Nema laganja. Jer reš već djecu učiš na laganje. Ja se sjećam negdje i to je bilo da Bog sačuva. Hodat nešto zadim, da na uho nešto šapnim, šaporim, kako se rekne, i pljunu mu uho. Allah, eto. Ali dobro je. Ko mi seljaci, mi smo filozofi. Ovo je vola ulazi, čuli ste koja je moć. Ovdje sad, ashabi su čuli i kad hrana zikiri u ruci. Zikiri, a nije u svakoga. Alija je učio na brašno i brašno naraslo. Kad ti ste, naš ko spas. Halid ibn Velid, taj voskođa, ta sila Božja. Mač Allahov. Fatihu učili samo. Kad je Halid učio, kaže, ništa se ne pomače brašno. Isto. Pa kaže Alija, šta si ti učio Fatihu? Pa kaže, ja sam Fatihu. Pa isto ja Fatiha i tvoja moja. Kaže, jesi Fatiha ista, nisu ista usta. Jer se sad razumili, znači šta, kakav se ti... Jer vidite li vi kakav smo mi protočni bojler? Mi. Nakon ovako čiste vode, izađe na pišaku. Je tako? To je najnečistije nešto mokraća. Sam je kroz nas prošla da Bog sačuva, jel tako? Samo kad je ono šupalj, ne vjeruj mu. Tako su rekli. I hrana ukusna, ti se sad zanosiš pečenje, znaš, razne hrane. Kad izađe iz sebe, ne sam sebe ne mere slušati. Kako u nekoga smrdi. U svakog smrdi, ali nije isto. Ima i veći i manji. Ali tebi tuđe se na tuđe gavi, a na tvoje se ne gavi. Jel u redu? Tebi smeta tuđi smrad, a ne tvoj. Jel dobro?
Mi smo na svoj smrad navikli. Na svoje grijehe si navikli pa ti ne smeta. A kad vidiš njega, vidi ga, kaže. Vidi, ona je hođenica, on je hođa. On je ovo, ono, znaš kad pođemo na brat. Kaže Gazali, a kad ti misli da u tebe miruši, onda si ti lud. Da ti sad kažeš, eto u mene ne smrdi. Aman la jarve, eto ti si svetac. Jednom pengambera išao odmah sa uzemlju, znaš to? Direktno, pengamber je vršio nuždu, odmah zemlja gutala. Jeste čulo ovo? Odmah je zemlja. Njegov znoj je miris miska. Njegova pljuvaka nijedna nije pala na zemlju. Sve su jagnuli. Dlaka. Jedno dole oraš ima dlaka. No, džavi ne mogu slušati. Nikad ne smije dirati. Nije dlaka nešto, ali jest. Isto što je Omer napisao jednom vladaru, slušao zadnji put. Glava ga bolila. Ja ti još jedno hidžamu radila ovdje, rekao da i ti sebi napiši bismilu. Omer je njemu samo poslao kapu i ušio malo bismilu. Sam bismillahirrahmanirrahim. I vladar nosi kapu, ne boli, skine boli. Daj da vidimo šta je u kapi. Kad pročitali bismillah, nije zapis kao sihr, nego bismillah. Sad znate koja je moć bismile. Ti kad rekliš bismillah, odmah meleki čiste ispred tebe sve. Ema džina šeitana, sam bismillah reci. Bismillah, gotovo. I to ti, meleki ti krče put. Ne mreš to tajno brasiti kad bismillah potegneš. I Allah te čuva. Allah te čuva. I on te čak ne vidi. Pošalju oni svoje džine, na noge. Ali ne vide vjernike, sakrive, Allah ih sakriva. Pengamber je pored mušrika prošao, sedmorica su svi oko okće čekali da ga ubiju. Oni posu prašenom, nisu ga ne vidjeli. Živ prošao, nisu ga vidjeli. I sad kaže ubiće ga dron. Pa mora i dron profilat. Ne mora biti, da i video nadzor mora vidjeti. Nek je video nadzor, ne mora ni sve kamera da upati. I evo, da ne duljim, Šemsom Efendi je učio kul inna salati, malo da shvatimo šta je život. Reci, Allah kaže. Jesu se vi što večeras, da li mogli šta ponoviti? Bili ja, ne bi ja više ponovio šta sam pričao. Jel da je? Trebao sam skratiti. Reci moj namaz, salati, moj namaz. Kako ide dalje? Kudne sam vanusuki, sve moji obredi, što ja radim. Vemahjaje, moj život. Vememati i moja smrt. Vi ćeš moja smrt, onda na kraju rekliš lillahi rabbil alamin, sve Allahu pripada. Znači nije ni tvoj namaz, kad neko kaže neće njegovog salama, pa nije čak to što si klanio nije tvoje. Da li kontate? Tvoj život nije tvoj. Svi ti obredi, sve ništa nije tvoje. I smrt, jer i on kaže Allah stvara smrt, pa onda život. Da li sad kontate što je Allah spomenuo smrt pa život? Šta to znači? Kaže Bog je stvorio smrt. Halekal meut. Allah je smrt stvorio. Kako je smrt stvorena? A onda život. Pa šta je ovo sada? Jer posle smrti nastaje život i nema više smrti. Jeste razumeli? Mi smo iz zemlje potekli pa ćemo u zemlju pa ćemo opet iz zemlje. 3 opcije. Iz zemlje, u zemlju i opet iz zemlje. Na proživljenje. Posle toga smrt će se preklati. U liku kakvom? Bijelog ili crnog ovan. Bijeli ovan. I reče se, znate li vi šta je ovo? Kažu, i dženetle i dženehemlije. Znamo, ovo je smrt. Kaže, nema više smrti. A dženehemlije će tražiti smrt. Da ponovo umru. A smrt je teška. A toliko će im biti teško da će tražiti smrt. I zato mi kao umet Muhammedov treba da znamo da ćemo mi, ako Bog da, svi u dženet, direkt, odmah, bez polaganja računa. Ali ko je umet? Samo treba biti, recimo, dijete se ikad u životu abdestilo ili ikad rekao la ilaha illallah. Jer ima muslimana koji se ni kupaju kad su džunupi, ne peru. Ja kad sam vidio na zapadu da ušao u WC, u banju, nema ni vode, ni one čaše, čim bi se opru. Se mora tam naherati, ni baterijom, tuž baterijom se prati. Ja pitam zemljaka, kako si ti pereš, bolan? Gdje se rodio? Kada ja natopim oni maramice, pa što ću popiti? Pa i djete, kad se usere fino ga rukom operiš. Šta je to problem? I one medicinske sestre te peru. A on neće samog sebe. I musliman, i klanja. A nije čist. I još što sam rekao zbog adesta. Kad mokrite, vi muškarci, sačekajte malo još. Koliko god si mokrio, još toliko sačekaj. I poprsi vodom, ako još malo koja kap izađe, da se pomiša s vodom. Da ne bude čista mokraća, neće kvariti. A kaže neko, ja ću sam kaže mokriti. Nas je malo čisti. Zbiljno govorim.
I onda se pitaš, pa bit će, nas Allah voli, mi smo umet Muhammedu, ti kako god, ja kažem, samo klanjaj, bit će nešto. Što je rekao jedan Tito Pejaković, imao nade za Bosnu. Naš, vidiš ova Bosna, ona je uvijek krvi obojena. Kako je postala, stalo se ovdje krvi, isto u Bagdadu tamo, u Bliskom istoku. Pa kaže Pejaković, ovu našu državu nema ko nije Andriju, nešto će se kaže izroditi. Kogod je došao, nešto iz nje izvuku. I uvijek je neka borba oko njih bila. I ovo sad, evo, vidite ovu situaciju. Ovo je sad globalizam, ne morate se sekirati. Biće, što bude nekome, bit će svakome. Nema više da se ti kaže, ja sam u Australiji, neće se sakriti nigdje. Ovo je globalizam, ovo je brzo, ovo je kraj ove civilizacije. Tako da ne misli neko, ja sam gori, ne znam, u Švicarskoj ja ću se sakriti. Neš. Nigdje. Biće što će biti, a šta je meni važno? Da umreš kao pokoran. Ovo bi trebala mati reći djetu, daj da za Allaha, umri sa la ilaha illallah, idi kud hoćeš. Nebitno je gdje ćeš biti. Znači, znaš na kojoj si strani. Evo, to je to. La šarika leh, da je Allah, širka ne činiš, da znaš da je Allah jedan. Da ništa nije kao Allah. Moja mati, ja se sad pitam, ja ništa ne znam više o svojej materiji. A moja mati je bila nepismena. I ona je za Allaha znala. Ja se sam pitam, kako je moja mati vjerovala? Kako? Je li imala dokaze? Šta mislite? Imate li vi dokaz što vjerujete? Kad vas sad neko pitu, a nije moja mati ništa znala, ali znala za Allaha i to je to. Bog je moćan i to, razumiješ? Pa ne znam ni ja više, ne znam ništa, ni ja. Šta ja znam? Znam pričati. Kako ne znaš, kad učiš u Kur'anu? Znam, učiš Kur'an. To, jel? Ma ima hafiza, je bilo dosta sa krstovima. I ima hafiza koji nauči hifz, a radi protiv islama, razumijete? Znači, ne mora to biti dokaz. Zato su Hanefije rekli, nije ovo što mi radimo, nije to dokaz vjerovanja. U srcu je dokaz. Jer ima ljudi koji klanjaju, sam da buđe među muslimanima, koji špionira, koji radi protiv islama. Se razumili? I zato su Hanefije rekli da je dovoljno da samo vjeruješ. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ, tamo se spominje, ko vjeruje Allaha, meleke, sudnji dan i poslanika, a ko to negira, on je u zabludi. Nije rečeno ovdje ništa ko čini dobra djela. Jer ljudi mogu, jedan je svu Meku hranio, znači toliki džumetlija. Pita Iša, hoće li ići kod Allaha imat, kaže neće ništa. Jer nikad rekao stakfirullah. Znam šta on misli naša, ali ja ću reći da ja o Allahu ne znam ništa. Nama prevoditi. A sada ja kažem nešto sa nas konto, nisam ja ništa skonto. To je Božji dar. Ko je upućen? Ko je shvatio da ga je Bog stvorio? To je Allahova milost. A onaj koji se ne pokorava Allahu, to je pravda. Kad vidite nekoga da ne valja, to je pravda. Da neće u suru. Evo jedna je žena, sve sam joj potrošio. Dala mi je 10.000 na maraka da ja dijelim na njezinu čerku što je primijenila ime Oslavu među tamo kjafire. Da Hafzete i ti dijeli i ona dovu. Pa ne bi li Allah dao da je Bog uputi preko ti kurbana i svega i umri, šta znam. Ali to Allah zna što je to Nuhov sin nije te ulađa. Šta nam Bog poručuje? Šta Nuhu poručuje? Eto njegov sin, Pengamberov sin. Što Ibrahimov otac neće da sluša sina? Još kare, ubit ću te sina ako me budeš i dalje zvao. On sad priti sinu. Sve nam je situacija pokazao. Nuhova žena je lutala, one izdajnice bile, sve je otkrivale. A za pengamberima žene, ti bi rekao, kakav je ovo pengamber, vidim u ženi. Pa što ti imaš sa ženom, kad neko kaže vidim u ženi, pa te gledaj njega, pusti ženu. Neće on sa njom u mezaru. Jeste li ovo razumeli? To što žena sluša čovjeka, sebi sluša, njoj će na račun ići, neće čovjeku. I sad kad ja ženu poslušam, ja uradim sebi, pomognem, nešto ja sam se poslužio. Sve što mi žena uradila, pitat će za halal. Ko te pravo da ti žene naređuješ? Ko si ti da ti žene naređuješ? Ako moraš zamolio, hoće ti doniti nešto. Nije ona se udala za tebe da ti zapovidaš. Ona se udala da ti djecu rađa i da tebe smiri kao sirovinu, kao balvan jedan obični. Ona da imaju pamet, ne bi se niko od nas zaljubila. Mi smo toliko onako bez veze, razumiješ? Ko balvan, šta ima na njama izazov? Ništa. Mi moramo klanjati goli ovako, do kolina. Ali njima Allah dao krnjemu pamet pa se u nas zaljubi. A da nisu, da je drugačije ne bi se tila udati onda. Ali da znate da je ovo dvoje, glavno,
da čovjeka sirovinom zadovolji i da mu djecu rodi. Ništa. Čak ne mora ni dojiti. Ni čistit, ima da plati sluškinju ko će čistit kuću. Ne, hoću da im kažem. Ali ovo je sad poenta. Ako bi ona čitav život sidila, a čovjek radio i on spremio, ona je nula, nije ništa dobila. Ja kažem ženi, ona je puno na mene zaradila. Ja bolestan, znaš šta kama, ona je puno na mene zaradila se vapa. I sad žena koja voli sebe i svoje dobro, da umezaroj bude fino na svojim danu, ona će to činiti jer kaže 1 sat ako je žena čovjeku pokorna, kao 60 godina i batve, da jednom u životu kaže čovjeku, evo me Teslin sam, bujrum sat vremena. Nije 5 minuta, nego sat. Kaj dobro, dosta ti je. Jel' ovako? I moj zed večera samom snima. Ja više s knjigama ne radim, sad sam prebacio na rukijeve, učenje, liječenje. Ali eto, uradio sam 2 izdanja, ove udžbenike, liječenje i Božja imena. Jer stvarno ima koristi. Povrti tamo na izlazu ko tidnije. Jeftinije 2 nego 1. Evo, predavanje je završeno. Sad će malo još udjelim ko će, ako neko udjeti ovu knjigicu. Ovo je 2020. Prve godine izdanja. Ovo je 22. Što to vrijeme leti, kod da sam jučer radio ove korice. Kako sam je bila cijeli dan. Racija da moga. Slušaš što stalno dolazi, ona bi rekla idi malo iskući, izađa, laci, nemoj mi da se... A ona što barabu ima, ona se opet radije kad će baraba. Evo dolazimo u našu Šeherzenicu. Zagađenje. Nešto mi je zagađenije večera Zenica nego li dole Dobojski kraj. 10:30. Ne sjećam se kad smo krenuli. Uglavnom, to je to za večerašnji video sa predavanjem. Šta to pričaš ti, jel? Ja sam snimao to predavanje, malo je to, jel, završio. To govoriš, treba mi ja pokazati. Pokazao si 30 minuta pričao. Kada? Pa na predavanju. Aha, ali ti sad šta govoriš? Pa sad završavam video, pošto ću objaviti na svoj kanal tamo, kontaž. Uzet ću ti preglede. Nije to nego baš. Rekao da ne snimaš sad. Pa snimam i govorim ti, rekao snimio sam kad smo dolazili malo ispred džamije, oko džamije i predavanje, evo sad završavam. Ovo kako dolazimo, pošto nisu kad smo izlazili iz džamije odmah snimao, da se to čudne. Koje? Pa to što sad želiš odjaviti. A pa snimio sam malo kad je narod izlazio i kad sam knjige prodavao, jesam. Pa evo sve da smo stigli da se ne skiraju ljudi ovi što će gledat. Ja, nema veze. Ovako se vozim, reci. Eto. Vidi se. To je to. Allah imanet.